priprema Radničkog počinju. Ovde sa svojim bivšim klubskim drugovima su i dojučerašnji igrači Radničkog, Stefan Ćirić i Filip Tolić. Došli ste da poželite srećan početak. Pa da, hvala Bogu. Došli smo da pozdravimo igrače, da vidimo ekipu, novog trenera, novi stručni štab. Ipak ovo je naš matični klub. A kad se već zadesilo da smo tu trenutno još par dana, pa smo došli da vidimo ekipu i tako. Ti si bio, Filip je došao i bio malo ovde. Kako doživljavaš sve to kad igra Radnički, informacije, kako su razgovori kolega sa tobom, kako doživljavaju oni Radnički? Pa ja sam nedavno napustio Radnički, to je godinu dana, nije da. To veliki vremenski period, tako da sam u kontaktu sa igračima što sam igrao ovde zajedno s njima. Čak sam u prvoj polusezoni dosta utakmice i pratio, jer u saveznom rangu utakmice se igraju subotom, Radnički igra nedeljom, tako da sam ono, malte ne svaku utakmicu gledao koju Radnički igra kući i onako zadovoljan sam bio ovom sezonom, kako su igrali, eto opet. A šta kažu tvoji klubski drugovi tamo gde si bio o Radničkom, kako ga doživljavaju? Pa Radnički je generalno institucija. Postoji to poštovanje kad pa, se kaže naravno, Radnički pirat? Kako ne, ja kad sam da ti je drago tamo, što si došao opet, tamo? Da, došao sam iz jednog velikog kluba koji generalno zaslužuje viši rang, svi to znaju, ali opet nije to na nama da pričamo o tome, to su sad neke druge stvari, ali generalno svi poštuju Radnički, Radnički je veliko ime, klub sa velikom tradicijom, tako da kad sam otišao baš tamo, stvarno su me poštovali i zadovoljan sam. Ali, eto, sad je nova sezona, nova šansa za Radnički, pa o tom potom... Tvoji planovi? Moji planovi, tu sam još 2-3 dana, onda možda odem opet do Leskovca, par treninga odradim tamo i da sačekam ime novog kluba, tu moj menadžer radi, imam u ponudi tu nešto za inostranstvo, imam za Bosnu, Crnu Goru, imao sam za Albaniju do pre nekoliko dana, međutim to je otpalo, tako da imam par klubova u prvoj ligi. Tako da u najgorem slučaju ću da ostanem ovde u Srbiji, ali prva liga generalno. Samo oprezno.